Htela sam budem direktna, jasna, jednostavna i tražila sam taj jedan vizualni opis tog teksta koji sam već znala. Znala sam šta želim da kažem, htela sam da se bavim baš sunčevom energijom, jer se ona negde, ima smisla o njoj govoriti u Rio de Janeiro. Mislim da nekako ekološka situacija ta da mi nepovratno i neprekidno trošimo životne resurse i mislim da zapravo taj spoj klupka kao nečeg što se odmotava u beskraj i planete Zemlje je dobra kombinacija da se ukaže zapravo na hitnost potrebe da što pre reagujemo. Ove godine ja mislim da skeptici više i ne pomišljaju da kažu ništa više, jer smo dokazali da smo svetska škola broj jedan kada je u pitanju komunikacija i kreativnost u okviru advertisinga.